I došli epizodu, ja sam Vepar, 14. epizodu ćemo da igramo kako se to zove, Counter Strike 1.6, to epizod, znači na kao i obično igramo na ekspertu, jer sve ostalo je previše noob za nas. Najbolje. Dobra, to nisam. Jedan je pao. Okej. Ej, diju pip, materin. Znači, gubimo trenutno. To se pobeđujem, ali ono, umra sam, to nije cool. Pobedam. 1-0, igrit ćemo do desterama, što da ne. Kupujemo moju omiljenu puškicu iz mene. Ne pojma. MK, M4A1, MK. A idi u... Idi, jel je pao, jel. 18 HP, bret. Stoni u broju kvadra. Juju. A daj, laže, že, tako, djure. I tu je ovaj Kyle ostao jedini živ. E, pa ga. Pa se stona si, ja nije HP-am. A, kupit ćemo Kellar plus helmet. I... Šta ne mogu da kupim? Laž da ne mogu više da kupim. Aha, evo ga. Nisam bio u mesu. Uvolio bi da nam je sad ovaj kelar. Uf! Mislim ga ne pogodio što mi je da. A daj, vrate mili. Nevjerovatno. To sam samo skinuo 47 HP. Nulj, nulj. Nulj. Ringo. Ringo. Ja ne vedem kako su ove expert botovi. Znači ovo su noob botovi, brati. Čekaj, ako su expert, su baš noob. No, opet nisam kupio ovaj. Shit. Headshot ovo sam. Ako ono bio headshot, mislim može se slučajno. Imao je ptičarku. Liga pištolja bi bilo da. Ja ne dolazim sa leđa. Pazi, ovo je triple kill. Ne ovako. Ok. Jede, kupim neki ovaj bombic. Što sam flashbang ne kupio? Koji će mi flashbang? Ne, ne, ne. A laž da me flashovo, brate. No, nema, nema nikog. Oj, Ringo, brat. Nemam 3-3, najgori sam.
Fada Fênix. To su svi pet umrli, ja sam to napravio double kill. Samo kupim kit. Kupim hej granatu, hej granata, hej granata. Idem sa hej granatom jer ja mogu da drugačije, mislim mogu drugačije, ali ja idem sa hej granatom. Mogu nožem da idem. A onda hej granata. Evo ništa nisam uradio sa hej granatom. Jer liku idu tako na drugu stranu. E noga, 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 noga. Bežite, uuu, kakav headshot. Mislim, jes da on glup ko konj, pa ono lako ga ubiti. Kakav je ovaj ekspert, ej. A mene bre, šta ideš u... Kako ste vi uopšte došli njima slijedja? Uuu, ja sam bio jednog. Užem opet hej granatu. Hej granata, moja omiljena bomba. To je brate, to je hej granata. Au! Aje! I to mu je skinuo 70 damage. Dekvat. Mrtav! Znači nevjerovatno. Evo, gledat ću njih. Ovo je Kyle level kit. Dobro, ovo je sad 2 na 1. Spali jedan na drugom. Upa, je uskoro još kraj, tako ono. Uglavnom pobedili smo ih. 7-0, 8-0. Ljudi, nećemo stići sve da odigramo, tj. Nećemo stići da odigramo 10 partija, ali smo sve ono pobedili posle 6. Tako da ono. Odigramo ovo i to je to. A daj, brate, mili! Ljudi, to je bilo to da epizode, vidimo se sljedećoj. Sve ono smo pojeli, tako da... To je bilo to... Ups. Što vam kažem? Pojim!